šuma. Braća, kreti durna noga, mesta za tebe daleka. Stvorenja su njima drugari, spremi se, sad je čas. Kad nekom stvoru treba pomoć, oni nude spas. Idemo u visinu s njima, idemo u divinu. Idemo u visinu s njima, idemo u divinu. Gepard brzi, sa skokom kuštara, lete ko soko, sa rikom lavo. Idemo u visinu s njima, idemo u divinu. Idemo u visinu s njima, idemo u divinu. Sa braćom Kret! Pustolovine sa braćom Kret. Električna jegulja. Oho, prati to gorla, Jimmy! Paži! Wow, orao harpija u letu! Najveći orao na celoj zapadnoj hemisferi, čak i na svetu, zavisno od toga šta meriš. Jedno je sigurno, taj lovac na majmune i lenjivce ima veće kandže od svih orlova koji postoje. Da, i ne samo majmuni i lenjivci, mnoga stvorenja imaju noćne more od tih kandži. To ti verujem. Stani, vrati se! Otišao je, brate, nestao u amazonskoj prašumi. Najvećem prostoru prekrivenom šumom na svetu. Ne bih voleo da se tamo izgubim. Zašto? Video bi orlove harpije, mrave ratnike, divlje svinje, otrovne zmije, jagore, krokodile. Ja sa jagorima i krokodilima? To bi bilo... Jimmy? Ups. Ništa strašno. Koki, Jimmy opet pao u nesvest. Probudit će se čim namiriše kolače. I voli. Moramo da poletimo gore. Jimmy, budi se, budi se. Obrušava se na zemlju. Ovo je samo okret. Kako se upravlja ovim čudom? Mrzo, daj kolače. Kolači! Padamo brzo! Držite se! Pa, nismo baš na nivou orla što se tiče spuštanja. Ovo nije dobro. Jel možeš da je popraviš? Ne mogu za 5 minuta. Strujni sistem je spržen. Sasvim je uništen. Da, postali smo bez struje. Jao! Nema struje. Strujni sistem šalje struju u svaki deo broda, Jimmy. Bez nje nemamo svetlo, nemamo vrata, kompjutere, ništa. Mislim da ću morati da ponovo napravim strujno kolo. Strujno kolo? Ha? Pa, struja putuje u kolu iz izvora struje. Jimmy! Vidiš, ovo je obično strujno kolo. Sve što mu treba je izvor struje, kao što je baterija. I kada stavim bateriju u strujno kolo, ona upali sijalicu. Ali kako? Sitne energijske čestice zvane elektroni plutaju iz jednog dela baterije kroz žice. Prolaze kroz sijalicu, daju joj energiju da gori, a onda vraćaju se nazad ka bateriji. Sjajno! Strujno kolo! Petlja! Da, ali ako se petlja prekine, struja nestaje! Nema je! Ili ako se pokvari izvor struje, ista stvar! Nema struje! O, ne! Koliko ti treba da je popraviš? Moram da proverim da li je pokvareno svako kolo i svaki izvor. Moglo bi da potraje. Sjajno! Ne, nije sjajno. Naravno da jeste. Taman imamo vremena da istražimo amazonsku prašumu. Orlovi, jaguari, krokodili, evo nas kod vas. Baš zato nije sjajno. Tortuga je na otvorenom, u opasnosti je. Bilo koje životinje sa velikim zubima i oštrim kandžama može da ušeta unutra. Nemamo struju da zaključamo tortugu i poletimo. Ne brini o tome, Jimmy. Biće sve u redu. Uostalom, neće toliko dugo da traje. Koki je stručnjak za ovo. Mi ćemo da se sklonimo da ne smetamo. Vidimo se!
O, Jimmy! O, da! Nije loše kad se tortuga malkice pokvari. Da, sjajan izgovor za pustolovinu sa životinjama. I hej, ovde! Nikada ne znaš kakve će životinje da sretneš. Pogledaj ovu! Blatno čudovište! Nije samo jedno, to je čitav roj čudovišta! O-o, da li misliš isto što i ja? Da, bolje da se sklonimo odavde da nas ne bi udarila struja od ove... električne jegulje! Električni udar! Polako, drugari, niste morali da nas opečete! Bato, jel možeš da poveruješ? Skroz sam naelektrisan! I to na više načina! Mi smo pronašli električne jegulje! To je stvarno sjajno! Wow! Ove jegulje umeju dobro da šokiraju! I mislim da nas nisu šokirale i sve snage! Ti si me šokirao! Nazvaću te voltaža! Shvataš? Volt? A to je merna jedinica za energiju. Martine, on je električna jegulja, ne baterija. Kako vi uopšte uspevate da proizvodite struju? Istražujem životinjsku sposobnost. Nameštam da uoči električni impuls. Ta tri zasebna dela tela proizvode strujni napon. Krise, pogledaj ovo, nešto radi. Istužuje se iz sve snage u vodi. I vidi, taj deo tela se aktivirao. Šalje električni impuls, ali niskovoltažni. Ne onaj jaki koji šokira. Voltažo, šta to radiš? Nešto je u električnom polju. Nešto se približava. Eno tamo. Pirana? Druga dva dela tela sada se aktiviraju. Martine, pazi! Wow! E, to je šokantno! Kako samo prži! Upravo smo videli moć električne jegulje uživo. Taj šok je bio prejak za piranu. Paralisao ju je. Ne može da se pomera. I tako električna jegulja hvata svoj plen. Neverovatno. Sad znam zašto električne jegulje nemaju zube. Ne trebaju im. Hvataju svoj plen strujnim šokovima. Znači koriste slab električni impuls da osete kretanje životinja oko sebe. Tačno tako. I to dolazi iz ovog dela tela. A koriste jak električni impuls kada treba da šokiraju plen. A to dolazi iz ovog dela tela. Neverovatno. Životinja koja je koristila struju mnogo pre nego što se ljudi uopšte otkrili. Hej, baterije, struja, voltaža. To je to! Hej, voltažo, šta misliš, da li bi mogao da nam pomogneš oko popravke tortuge? Pa da, neće dugo potrajati i vratit ćemo te kući dok trepneš. Obećavamo! To je to! Idemo! Wow! Čekaj, zar stvarno želimo da popravimo tortugu odmah? Šta kažeš da još malo izučavamo ove jegulje, a popravimo je kasnije? Martine, Jimmy će da pošašavi od straha. A nije mu ništa. Slušaj, ja idem sa voltažom tamo. Ti ostani ovde i saznaj više o ovim jeguljama. Hvala ti puno, brate. Brzo te vraćam kući, voltažo. Jaguari, kajmani, približavaju se. Jesi li završila, Koki? Pa, popravila sam sve žice i strujna kola. Sjajno, hajde da je pokrenemo. Ali baterija je uništena. I nema načina da pokrenemo brod bez baterije. Početnog izvora energije. Užasno. Elektro!
električna jegulja! Ha? Ovde je rešenje svih naših problema. Ovo je voltaža električna jegulja. Zdravo, voltažo. O, nisi baš slatka, ali ću ipak da te pomazim. To i nije baš pametno, Aviva. Zašto? Ne zove se električna jegulja bez razloga. Može da te šokira sa 600 volti električne struje. To je 5 puta više nego utičnice u zidu. Molim? Šokantno, znam. Ali pogledaj ovo. U pitanju je živa baterija. Glava je pozitivna strana, a rep je negativna strana. Vidiš? Električna jegulja! Može da upali sijalicu čak i kad samo pliva unaokolo i koristi malo od svoje energije. Šta kažeš? Wow! Hoki mora da vidi ovo. Znači, kažeš da može da pruži više potencijalne energije nego akumulator iz auta? 50 puta više od akumulatora iz auta! Stvorenje sa voltažom nekoliko desetina akumulatora. Sad bih te poljubio. Ali neću. To je dovoljno da startuje tortugu, jel tako? To je velika voltaža, ali tortuga je ogroman brod i treba joj ogromna količina energije da se upali. Jegulja jednostavno ne može da proizvede toliko struje da zameni brodsku bateriju. Neće uspeti. Žao mi je. Setila sam se. Voltaža nema dovoljno struje da upali tortugu, ali sigurno ima dovoljno da pokrene moj pokretni alat za programiranje. Za to bi trebalo da ima dovoljno. Sjajno. Znači, ako pokrenemo ovo, mogu da napravim moćno odelo jegulje. Chris i Martin će zajedno moći da stvore dovoljno struje da upalimo tortugu. Sjajno razmišljaš. Ja sam za. Dobro, terminali su na mestu. Upali ga, Aviva. Stanite, potrebno nam je da voltaža upotrebi svu svoju energiju. Onu koju koristi kada lovi. Ribomobil! Valjda će pomisliti da je prava riba i šokirati je. Spremni? Spremna! Samo da uspe. Pa da pokušamo! Sada, Viva! Uspelo je! Upalilo je! Prvo mogu da programiram! Izvini, voltažo, to nije riba. Ali uspelo je. Dugujemo ti mnogo. Dobro, dokle god sam izvan zone njihove struje, neće mi ništa biti. Životinski istraživač mora puno da rizikuje da bi otkrio nešto o životinjama. O, ne približavaj se njihovom osetnom polju. Tako je, samo polako. Svi smo drugari. Hej, druže, šta ti je to iza leđa? Da li jegulje uopšte imaju leđa? O, jaja, to je gnezdo. Ova jegulja ima gnezdo puno jaja. O, pa naravno, mužjak električne jegulje nemilosrdno brani i štiti jaja i male jegulje. Dobro. Jao. Dobro, shvatam. O-o, ako jegulje imaju gnezdo, koje treba da štite? Voltaža! Ovo je bila njegova teritorija. O ne, toga sam se i plašio. Voltažino gnezdo, nikoga ne čuva, nezaštićeno. Krise, uzbuna. Vrati voltažu ovde brzo, mora da štiti gnezdo. Šta? Gnezdo? Da, nezaštićeno je. I mi smo krivi. O ne, voltažo, izvini, nisam znao. Ne brini, vratit ću te za sekund. Čekaj, nisam gotova. Još uvijek mi treba struja da dovršimo dela. Ne mogu da čekam, malim jeguljama treba tata. Moram da ga vratim. Onda moram i ja da idem. Polako, Krise. U spasavanje beba električnih jegulja. Ali šta ćemo sa mnom? I ja sam nezaštićen. Od kajmana. Prva beba. Zdravo, malac. Slušaj, to je tata. Otišao je da nam pomogne oko nečeg. I... ja ću te paziti dok se ne vrati. Važi?
Ili možda neću. Kako da odbranim ovo gnezdo? Nemam nikakve moći, barem ne protiv ovih zuba. Hej, zdravo kajmane, nema ničega ovde. Krise, ovde, kajman napada. Poješće gnezdo. O ne! Napred, voltažo! Voltaža! Struja jegolje! Male jegolje su spasene! Sjajna odbrana, voltažo! I to je treća namena jeguljektrične struje. Odbrana! Oho, hoću i ja jeguljine električne moći. A, žao mi je, brate, ali Aviva nije stigla da završi diskove. Ko kaže da nisam stigla da dovršim diskove? Dva diska sa moćima jegulje spremna su za upotrebu. Držite! O, raketna uzbuna. To je sa tortuge. Jimmy i Koki su u nekom problemu. Moramo brzo nazad. Idemo vodenim putem, kao jegulje. Da bismo ih aktivirali, moramo da dodirnemo jegulju. To nije pametno. Znam, šokantno. Požurite! Šta se mora, nije teško. Aktiviraj moći električne jegulje! Pun sam energije. O, sjajno! Sada smo puni električne energije. U redu, momci. Upotrebite malo te energije da se vratite do tortuge. Brzo! Vidimo se tamo. U spasavanje tortuge! Polako, zubati. Bolje beži odavde. Tako je. Je li imamo još raketa? Potrošili smo poslednju i nadam se da su je videli. Dobro bi nam došlo malo pomoći. Misliš puno pomoći? Evo nas, drugari. Dobro, lakše malo, druže. Odbi. Ne teraj me da upotrebim moći električne jegulje. Rekao sam ti da to ne radiš. Moć električne jegulje. Nemoj da se ljutiš, druže, ali stvarno nisam hteo da završim kao tvoj ručak. Drugari, da li je sve... Dobro, druže. Ako si gotov sa izležavanjem, možemo li da dobijemo svoj brod nazad? O, da. Izgleda da ovaj već poznaje električne jegulje. Većini predatora je dovoljno da ih jednom šokira da shvate da se borba sa električnom jeguljom nikada ne isplati. Pa... izgleda da je ovde previše pozitivne energije za njih. Da. Hvala, drugari. Ovi su bili baš uporni. Baš si morala to da kažeš. Oh, klizimo polako u reku. Nemamo puno vremena. Dobro, drugari, sad ili nikad. Moramo da udružimo naše električne moći i da vidimo da li možemo da upalimo tortugu. Ovo je poslednja šansa. Hajdemo, brate. Ovako, prednji deo jegulje je pozitivan, znači to ide u pozitivni terminal. Baterija 2. Vama na usluzi. I negativni kraj jegulja ide u negativni terminal. U redu, Jimmy. Spremi se da upališ motore. Dogovoreno. Upalimo ga sad. Oslobađanje struje. O, ne! Nastavite, momci! Dajemo sve od sebe! Probaj opet, Jimmy! Da, uspelo je! Motori ponovo rade! Da, uspeli smo! Idemo da se pozdravimo sa voltažom. Važi, vidimo se. Ne mogu da me
Bebe su ovde! Sve bebe su se izlegle. I vidi ovo, već imaju struje. Vežbaju da koriste svoje električne moći, ali njihov šok je i dalje slab. Tako da će voltaža da ih pazi 4 meseca. Pa, Krise, rekao bih da je ovo uspela misija. I najbolja stvar je to što voltaža ima delove tela koji su kao prirodne baterije. Zahvaljujući njemu, ponovo smo pokrenuli tortugu. Jeste spremni za pokret? Ne baš. Ima još nešto što moramo da uradimo. Šta? Da naučimo ove malce kako se igra kao jegulja. O, oh, momci! Uloge tumačili Paulina Manon, Marijana Živanović, Marko Mrđenović, Marko Marković, Nemanja Oliverić, tonski snimatelj Radovan Raša Spasojević, montaža Dejan Pavlović, prevod Ana Mihajlović, Minimax, produkcija Studio.